Poštovani prijatelji, evo nas u trenucima kada se trudimo da mislimo samo na lepe stvari i ostavimo iza nas sve one ružne trenutke. U Parizu je to bilo poprilično teško 2015. godine zbog serije terorističkih napada. Međutim, Pariz je to prevazišao, izašao na ulice i vratio se lepoti. Izašli smo i mi sa njima i to na mesta koja prosto bukte životom i lepotom. Vodimo vas u parizske kabareje koji nisu tipični ne samo za najlepši grad na svetu, nego i za ceo svet. E pa u tom slučaju dobrodošli u svet bez vize. Simbol za srećni parizski život, ili kako bi Parižani rekli la vie parisienne, su bez daljnjeg kabareji. A jedan od najvećeg simbola za kabarej je Paradis Latin. Ja znam da ga je napravio Gustav Eiffel. Znam da se u njemu nalazi najslavnija škola za kan-kan, ali ima tu još koje čega za čuti i videti. Više o tome Maja Martinović. Evo priče. Bogougodni francuski kardinal Jean Lemoyne, sanjajući rajsko naselje, u 14. veku u Parizu na levoj obali Sene podigao koleđ. Ali nije ni sanjao kakav će raj nići vrata do vrata od njegovog koleđa. Paradis Latin, najstariji kabare na svetu, mesto iz koga su kan-kan, hladan šampanjac, vruće guze i ostala zemaljska uživanja osvojili svet. Paradis Latin je zbog toga trpeo prokletstvo, više puta pretvaran u magacin i prodavnicu, ali je radost življenja uvek pobeđivala. Evo i kako. Dobrodošli u jedan od najstarijih parijskih simbola mladosti. Izvolite u film o Paradis Latin. Luis, šta predstavljaju ovi plakati? Istoriju od prvog dana, 1. januara 1889. Tog dana je Paradis Latin postao kabare. Odigrana je prva predstava i pojavio se ovaj plakat. Prema svim podacima do kojih smo došli, Paradis Latin je najstariji kabare na svetu, inače 4 meseca stariji od Moulin Rouge-a. Ko je stvarao ovu umetnost afiša? Najveći umetnici koji su isključivo slikali za kabare i tako pisali istoriju jednog lepog vremena u Parizu. Prvi vlasnik Paradis Latin je sa druge strane Sene držao slavni restoran Alcazar, pa mu je oba postera radio isti umetnik. Pazite tek ovaj poster. Radio ga je čuveni Aslan, istovremeno dok je pravio i prvi poster koji je ikada izašao u Playboyu. Pravi čas istorije lepote. E, to je samo jedan njen mali deo. Tek ćete videti. Istorija Paradis Latin i savremenog Pariza idu, kako bi ovdašnje plesačice rekle, nogu pod nogu. I tako još od Napoleona III. Preko francuske buržuaske revolucije sve do slavnih pisaca. Najpre je ovo bila opera, pa balet i tako nezadrživo išla ka kabareu. Ovde se vraćao Viktor Hugo. Aleksandar Dima je pisao 3 musketara, a jednu novelu u ovom kabareu posvetio je lično čuveni Balzac. Ali je scenu ipak stigla kardinalova kletva. Najpre su ga srušili Prusi, pa se Paradis Latin digao za svetsku izložbu u Parizu. Onda je gore u požaru, ali je sagrađen ponovo. Najgore, naravno, bilo onda kada je ostao bez para. Ali kada je kletva izgledala izvršena, pojavila se jedna stara kupola. Uf, kakva kupola! To je zapravo zaštitni znak našeg kabareja.
Paradilatan je 30. godina načisto propao i neslavno proveo 4 decenije kao zapušteno skladište stakla. Kada je jedan trgovac hteo da ovde otvori supermarket, čistači su zatekli stare postere, a ispod spuštenog plafona ovu veličanstvenu kupolu. Izronili su i stubovi sa elementima za balet, kabare, operetu. Država je rekla, čekaj da vidimo šta je ovo, i otkrila da je kupolu radio niko drugi nego Gustav Eiffel. Zamislite, Eiffel je paralelno pravio skice za ovu kupolu i Eiffelov toranj. Dotrčali su bogati investitori i uz velike novce za 5 godina vratili Paradilatan u stari, briljantan izgled. Ko je sve ovde dolazi otkad je kabare ponovo otvoren? Svi francuski predsednici, sve naše i strane zvezde, svi. Da li ste nekog posebno zapamtili? Postoji mit o Elizabeth Taylor. Dugo smo je pozivali da dođe u vreme kada je bila najpopularnija glumica na svetu. Ona je bila vrlo draga, ali i vrlo hirovita. Rekla je, doći ću, ali hoću da mi obezbedite helikopter. Hoću da sletim na Paradilatan. A u skorije vreme? Lady Gaga. Mislim da ju je ovde osvojila šansona La Vie en Rose. Sada na YouTube-u možete da vidite da njena verzija ima 100 miliona poseta. Ulazimo u slavne garderobe Paradilatan. Tamo gde su se za scenu pripremali mitovi, od Morisa Chevalier do balerina Parijske opere. Ovakav šešir 20. godina prošlog veka nosila je čuvena Josefina Baker. Ukoliko nemate šešir, obavezna je perik. Koliko perika imate za svako veče? Ne manje od 50. Ni najblistavije kabarea nema bez dobrog krepeža. Svakog dana ima po nešto da se zakrpi. Ili presvuč. Planing, igračice, preslačenja. Svaki artist se tokom predstave presvuče barem 10 puta. Tu je i animatorka koja pokušava da nas za ovu priliku počasti sa pare reči srpskog. Ja se zove Roberto. Dvorana Paradilatan se polako puni. Roberto se kod gošća raspituje gde je kupila tako lepu suknju. Publika očekuje večeru prema meniju koji je za ovo mesto specifičan već 3. vek za redom. Evo mesta gde ne uživa samo publika, nego i mi. Pogađam da ćemo uživati u francuskoj kuhinji. Naravno, ukoliko ulazite u francusku istoriju, onda konzumirate i francusku kuhinju. Veliki majstor kuhinje priprema puževe, gušću džigericu, šatobrijan, lososa i još 300 čuda. Ja bih vam večeras pokazao moje mezimče, šatobrijan, na ubrzanom snimku. Francuzi najviše vole kada je juneći biftek s polja reš, a iznutra krvav. A puan, na bretonskom puteru ste izdinstali povrće, u malenoj posudi su krompir i moje male tajne. Majstor ste onoliko koliko lepo to aranžirate, a konačni izgled ćete videti u restoranu. Koliko obroka spremite za večer? Kako kad, vikendom bude oko 600 porcija. Spektakl samo što nije počeo. Bele parijske servijete kao na španskoj koridi. Dekori, tradicija, kuhinja. Po čemu je još specifičan Paradilatan? Po atmosferi koja ovde vlada. Komunikacija koja postoji između publike i umetnika je živa i postoji maltene od početka do kraja spektakla. Jedino kod nas još postoji konferansije, a mislim i da je načuo da ste ovde. La chance d'avoir parmi nous, on va les applaudir très très fort, des amis serbes de la radio-télévision serbe, on va applaudir, s'il vous plaît, qui sont juste là-haut, devant l'Angélique, qui filment ce soir le spectacle du Paradilatan pour leur émission de télévision qui s'appelle Le Monde sans visa, en serbe, Svet Bez Vize. C'est pour ça que je souhaite aux serbes une très bonne année. Srećna Nova Godina. Voilà, on peut les applaudir fort, je crois. Koliko sam shvatila, recept Paradilatan je u autentičnom prostoru i autentičnom programu. Cela pozornica je autentična, metalne konstrukcije, čak su vam i pojedine stolice autentične. Lusteri su vam pravi majstorski rad od Murano stakla iz Venecije. Od 1977. godine, kada je kabare ponovo otvoren, ovo postaje omiljeno mesto u svetu umetnika, glumaca, pevača, jet seta.
Evo i zašto. Dobrodošli na veliki spektakl Paradilatan. Koliko je za tebe važno što si zvezda kabarea Paradilatan? Verujte da je za svaku plesačicu veliko priznanje da može da nastupi u Paradilatan. Na audicijama je uvek neverovatno puno devojaka. I svaka, dok god traje na sceni, zna da je to za nju i čast i preporuka. Imam veliku sreću da već 9 godina nastupamo ovde. Fantastičan je osjećaj da ste zvezda kabarea koji je sinonim za ovu umetnost. Voilà pour qui représente le cabaret. Et la première de toutes les fleurs du paradis, voici elle, si vous avez. Poznato je da je ovo težak spektakl, jer se u njemu igra puno. Ovde nije samo teško nositi kostime, ovde ne možete ući ukoliko nemate vrhunsko znanje, ne samo studijsko, nego i iz detinjstva. Ugovor sa Paradilatan podrazumeva i da svakodnevno morate da probate kako biste na sceni bili perfektni. Stalno usavršavate tehniku nošenja kostima, kankana, igru sa partnerima, obrazovanje. Spektakl traje dugo i morate biti u izvrsnoj kondiciji da biste ga izneli. Hajde da vam sad pokažem kulise. Kulise mi deluju kao da je ovde malo čas prošao Gustav Eiffel. Pazite, mi nismo samo kabare, nego i nacionalni spomenik. Tako smo i morali, ali stvarno i želeli da zadržimo duh vremena. Samo još kod nas i nigde više na svetu scene se menjaju ručno. I garderoba, spusti se sa krova i artist upadne u nju.
Naravno, zato imamo i puno osoblja koje pomaže da se lepotice obuku brzo, jer često menjaju kostime. Dok lepotice ne promene kostime, u spektaklu upada najspretniji konobar na svetu. Rekla bih da plesačicama najteže pada da nose ove teške kostime. Da li su zato najvedrije kada su skoro gole? Teško je biti umetnik. Mogu vam reći da su neki od kostima teški i preko 10 kilograma. 10 kilograma? Da, pa sad zamislite da sa tim teretom pomerate ruke, noge. Valjda i zato vole da budu nage. Evo samo par minuta nas deli od krešćenda. To je čuveni kan-kan. Šta kan-kan znači Francuzima? Pa kan-kan je zapravo jedan revolucionarni ples. U 19. veku pokazati noge i guzu bilo je u najmanju ruku skandalozno. Dakle, radost življenja. O da, slao je poruku. Baš me briga šta ti misliš. Ja sam slobodna da radim šta god hoću. Kan-kan je interesantan i zato što ima i vojničkog duha. Kada devojke podignu nogu visoko iznad glave, zatim je saviju preko lakta ovako i za to vreme skakuću na drugoj. To je asocijacija na trenutak kada muškarci uzmu pušku, e tako one igraju. Ali hajde da se brzo sklonimo, jer će ubrzo kan-kan početi na sceni. Spektakl ste sigurno odgledali bezbroj puta, ali šta vas najviše uzbuđuje? Veliko belo finale. Zašto belo? Pa to je boja slavlja, luksuza, zadovoljstva i pre svega iznenađenja. Uostalom, pogledajte. Završen je još jedan spektakl u Paradis Latin. Kabare koji je pratilo prokletstvo, pobedio je lepotu. Dobar recept za godinu pred nama. Srećna nova godina! We'll be right back.
svakodnevno sa posebnom strašću ipak očekuju muškarci. Ovde u Francuskoj se održava evropsko prvenstvo u fudbalu, ali centralni događaj je olimpijada u Brazilu. Da, da, samo kad su Brazili strast u pitanju, mislim da olimpijada nije najveći motiv. Pogledajte zašto. Biti stranac u Parizu je sasvim prirodno stanje stvari. Ali biti Brazilac u Parizu, e to vam je već neka vrsta poziva na ples. Rio de Janeiro je zbog olimpijskih igara u Parizu po ko zna koji put grad u mod. Rio je u Parizu najbučniji pored triumfalne kapije, u kabareu pa u Brazil. Tamo smo krenuli da vidimo prijatelje, upoznamo običaje i slušamo sambu, a po ko zna koji put naleteli na jednu lepu srpsku priču. Čudo su vam Srbi. Možda nas nije previše, ali smo, izgleda, poprilično dobro raspoređeni. Pazite, Maja je svakako u pravu kada kaže da će svet Brazil pamtiti u 2016. zbog olimpijade. Ali čim uđete u ovo maleno parče Brazila u Parizu, pamtit ćete ga zbog Jessike, Ilde i sjajne brazilske fešte. Jessica je omiljena plesačica u francuskim kabareima, ali u ovom uživa. Dobrodošao u Pau Brazil. Molim te, prenesi da je ovo najčuveniji kutak Brazila u Parizu. Meta, džecetera, ali i sasvim običnog sveta. Ljudi koji vole Brazil ili su ga zbog nas zavoleli. Možda i zato što ih već na prvom koraku očekuje aperitiv. I ne bilo koji, već kajpirinja, najpoznatiji brazilski koktel koji za bazu ima rakiju koja se zove kašasa. Dobrodošao u brazilsku kuhinju. Carstvo mesa, koliko vidim. Popularno brazilsko jelo, šurasku. E stvarno, kako sve ovo pojedu? Tanko seckaju i dugo jedu. Piganija je nacionalni specijalitet Brazilaca, prvorazredno goveđe meso, u čemu su Brazilci takođe prvaci sveta. Ovo bismo mogli da nazovemo brazilskim rešnjićima. Malo su porasli. Iako deluje krajnje inspirativno, u Pau Brazil nisam našao ni jednog Francuza koji je uspeo da porciju paganje savlada do kraja. Evo nas u kabareu, zaista važnoj i posećenoj parijskoj sceni. Ovde su Francuzi, na primer Belmondo i Delon, dolazili da čuju najveće majstore bosanove. Pau Brazil posebno vole fudbalere. Po čemu gosti najviše pamte Pau Brazil, Jessica? Po radosti življenja. Osim hrane i pića, o čemu ste nešto već saznali, ovo je mesto kome jako dobro stoji ples. Pleše se samba, lambada, bosa. Naši artisti su česte zvezde na najvećim TV kanalima, ali kada dođu u kabare, druže se sa gostima i stvaraju atmosferu koja se pamti i zbog koja se uvek ponovo dolazi. Ilda je zvezda kabarea Pau Brazil. Prelepa Amazonka je ovde došla sa jednom brazilskom plesnom kompanijom i onda se u roku od nedelju dana zaljubila i dobila poziv da nastupa u najznačajnijem brazilskom kabare u Parizu. Pa to je pre svega najpoznatiji brazilski kabare u ovom delu sveta. Pre svega zahvaljujući tome što se nalazi odmah kraj triumfalne kapije. Onda zbog istorije, kada biste samo znali ko je ovde sve dolazio. Jako često se dogodi da ljudi zbog ovog kabarea krenu u Brazil i to je za mene veliki kompliment. Kabareji ovakve vrste su odlična promocija za jednu zemlju. Morali biste i vi to da probate. ...2016. u Brazil donosi olimpijadu. Da li ćete biti neka vrsta promotera Brazila u Evropi? Da, i sa zadovoljstvom. Već sam bila promoter Brazila i sasvim besplatno, iz ljubavi prema svoje zemlji. Sada imamo i iskustvo sa svetskog prvenstva u fudbalu, koje je u Brazilu održano pre 2 godine, tako da ćemo vas još lakše nego pre 2 godine ubediti da dođete u Brazil.
E sad, ono što ja teško mogu da zamislim, jeste da se jedna rođena Brazilka, čak iz Amazonije, u jednom trenutku obrela u Srbiji. Kakvo je to čudo. Vidi, ja imam prijatelje koji su Srbi. Srba ovde u Parizu ima inače puno. Jedno mi je prijateljica rekla, moraš da dođeš u Srbiju jer mi jako volimo Brazilce. Rekla sam, zašto da ne? Došla na vikend i ostala 15 dana u Srbiji. Na kraju sam shvatila da Srbi i Brazilci liče jedni na druge. U načinu na koji se druže i vole ljude. Šta se naučilo od srpskih reči? Alo, ne baš puno, ali evo. Dobro veče. Pa onda živeli. To vam je obavezno iz Rakije. Iznenadila sam se što je masa ljudi htela da se fotografiše sa mnom. I bilo mi je predivno kada sam shvatila da oni to čine zato što sam različita, a oni različitosti zapravo vole. To nije svuda tako. Mi živimo u vremenu rasne netrpeljivosti. Slušaj, sve što mogu da ti kažem je... Hvala i živjeli. Hvala. I bon soir, merci. Merci beaucoup. Bisous, salut. Tako, poštovani prijatelji, u gradu koji je tokom 2015. godine mnogo propatio, na početku ove nove 2016. pronašli smo dovoljno razloga za sreću i zadovoljstvo. Pa neka vam onda cela 2016. bude baš takva. Lepa kao Galerie Lafayette, puna zdravlja, uspeha i onih malih, ali neprestano čestih trenutaka sreći. Srećna ti nova godina. Srećna ti nova godina. Trois, quatre. Bête du vice. Nova. Gutna.